Za vreme posta naši sugrađani najčešće kupuju povrće i voće, ribu, žitarice. Iako ima još dosta vremena do ponude proizvoda sa ovih prostora, u trgovinama i na pijaci su puni rafovi i tezge voća i povrća. Ja petkom samo postim, inače ovako normalno da jedem, da blažno jedem normalno. Upravo sam sad evo kupila paradajz, papriku ovu zelenu, mada... Kako su cene? Pa cene, da vam kažem, nisu, Bog zna, mnogo skupe. Mislim, ja više zdravu ishranu praktikujem, tako da, znači, koristim i sve to. Tako. Kako su cene? Pa, mislim da što se tiče zdravije hrane, da su cene malo više od toga, od ove normalne. U vreme posta slabo idem na pijac. To što ima kući, to trošimo. Da li vi lično postite? Poslednja tamo subota, to je poslednja nedelja ispred Uskrsa. U ribarnici je u ponudi širok asortiman, a promet je ovih dana znatno povećan. Po rečima prodavca, poslednjih meseci nije bilo znatnijeg skoka cena. Najviše se traži klasična riba, to je smrznuti oslić, skuša, pastrmka, sveža ili zamrznuta. To su artikli ili fileti soma. To su artikli koji se najviše traže. Što se tiče cena, ništa nije promenjeno od prošle godine, ništa, sem lososa koji je poskupeo za nekih 20%. Na pijacama je nešto drugačija situacija. Cene ranog voća i povrća su visoke, pa je i kupaca manje. Mnogi su nesigurni u ispravnost ovih namirnica u predsezoni zbog korišćenja hemijskih preparata i drugih sredstava. Paradajz trenutno 150, krastav 280, a salata 40 i lupčki 30, tako. Jabuke, paprišice i prodaj. Kažete mi kakve su cene? Odlične, odlične. Pa ja nešto ne obraćam pažnje na cene, realno. Ako mi se nešto svidi, kupim, ako ne, ne, i to je to. U dane posta znatno je povećana i potražnja u prodavnicama zdrave hrane. Za vreme posta obično se traže postni proizvodi, to su mleka, ima ih više vrsta, sojina, keljdino i tako dalje, sojine, paštetice, sirevi, uopšte soja, obično papaja, brusnica, banana, ananas i tako. A cene kako se kreću? Cene nisu promenjene, gledamo da ostanu što duže takve kakve jesu. Vaskršnji post je počeo 27. februara i trajeće 7 nedelja do Uskrsa.